your next order, we are like that way up here, man. Yeah, I'm back for you. Я все видел. Попросит. И она каже, имаю твое млеко. Какое это? Спасибо. Верится то фрича, как полку година могли сюда попросить. Я помогла сел. И мой газ. И мой память. Увидел угромаду. Али он стоит то. И то не една не увидел. Мой комиловай, кад крене, vidio? Pa šta me briga, ja neću, ko mi da nešto da, ako mi ne, neka mi ne da lažu, kažu, ali opet su naši, koji su neki, jebni, koje ne znači. Meni je dosta što ja kažem, mi nikad, to ja odem tamo svi zlatni krok, neka se pet kopira, ja računam da je to naše. Ima puno odrana, baš puno. Da nije ovo šiplje gore, to bi još gore. Pa bi još sigurno. Da je jedan iz
istražio da smo i poreklo ništa su došli u Rusiju. Da. Koliko je to tačno, ne znam. Ali kad gledam, ima jedna serija, kada je gledam ono isto, onako se oblače, ženske, muške, muške, muške. I to kolo ima nekto te slično. I oni su isto pravosti. Trebali smo ono vreme što smo dala nekako na glavu slavu, pa da smo svezali ovaj kameru. Ne možeš i sve zakrivali. Ovu kameru? Ne. Ovu za ruku. Pa ovo ne može dugo da radi zbog baterije, znači bi ovo, ovo bi moglo. Ovo može sad vremena da stima to. Ovo je baterija to. Pogledali ste mi koliko smo krenuli. Ja nisam uzela ni mobil, ni sat, a trebala sam isključiti mobil. Ja sam punila. Međutro si bio skroz prazan. Ne, sinoć. Rekao, napunit ću ga, pa idem u postelju. Boy.
Poi stiamo un po'